Ja sam rođen u Vukovaru, u Hrvatskoj. Ja generalno se baš slabo sećam djetinjstva. A još jedan po deset. Da, je to neka trauma iz tog ratnog perioda i to, ali ono, dosta stvari se ne sećam. Ali neke se sećam. To je 95. To sam prvi razred bio. Da, tada je već bilo ono zatišje, ali do 97. smo mi morali da izađemo bukvalno odande, znaš. Tako su već Hrvati preuzeli vlast, ono. Pa imam tamo jednog drugara s kojim redovno odem da se vidim, on mi je onako baš dobar drugar, znaš. Tmurno je. Dalje ti je ta, to mržnja, osjeća se, znaš, ljudi tamo i dalje imaju to u sebi razvijeno. Prvo sam prešao u Žablje, to mi je baš bilo strašno, u Žablju mi se u početku nije svidao, na kraju sam se navikao. Vremenom sam zavoleo Žablj, dok na primjer kad sam se preselio iz Žablja u Novi Sad, mi je bilo jako dobro. Nikad ja sebe nisam pronalazio previše u tom školovanju, znaš, šta bi ja kao radio. Znači, tad sam počeo u Roninu, gde je moj sadašnji trener i Bogdan i dalje držao treninge. I on, bukvalno od početka samog, on je već sa mnom trenirao, učio mene. Čuo ja jedno vreme počeo da gledam Mirko Filipović, tad jedno vreme je bio Mirka Filipović na udaru i jako sam video njega. Tu ja i drugar, kako se zove, gledali njega i tu nas dvojica počeo da se tučemo u stanu. Bez veze, ovako ono drugar, mislim nije drugarski, tu smo se stvarno pravski. I sad to meni se svidjelo jako. I ajde ko idem je da isprom, to ja čuo za tamo Roni neki, znaš, ajde idem ja tamo da krenem, vikendom tamo da treniram. I kad sam krenuo, to je to bilo. Ja sam došao prvi trening, stojim ispred vrata, da li da uđem ili da ne uđem. Čujem ja tu se nešto dešava, udaraju oni nešto i sad je meni tu bilo. I kad sam ušao, takav se ja, znaš, ono kad nešto krene, ja krenem, znaš, nema više. I kako je prolazilo vreme, vidio sam da mi to ide. I zavoleo jednostavno, zavoliš. Valjda kad ono postaneš, kad se nešto svidi i vidiš da ti ide, onda ti se u stvari to i svidi, zato što ti ide do nego. To mi se sviđa što smo mi na početku dosta radili na tim početnim stvarima. I tu smo osnove savladali, to ti ono generalno najbitnije, znaš, kad savladaš te osnove, onda ti je sve lakše. Prvo kad sam došao, taj miris mi je bio nešto na koje zbunjiće jer jako smrdi. Puno ljudi, znova i sve, i te bakterije, sve ono ostane tamo, smrdi, haos. Dok sad, na primjer, taj miris ne osjećam, ali nije me to privuklo. Ne, jednostavno, meni je privuklo, možda cilj što sam tada želao to da naučim. Jednostavno, to me interesuo od tog trenutka, ja sam to gledao mjesecima na internetu i mene je to interesuo, ja sam moram ome da naučim, razumeš ovo, i onda sam krenuo, ali uvek sam imao cilj da se tučem. Ne da budem sad kao nešto šampion, ali uvod kad sam krenuo, nego sam imao želio da radi meč. To mi je bio ono cilj i to je to. Meni je trebalo, ali recimo neke 3 godine sam ja trenirao i radio sam prvi meč, mi je bio profi meč. Naravno za taj meč smo se dobro spremili i to me ono, da kažeš, pobedio srećom. Meč je tada 30 sekundi, ja ga pogodio nekim slučajno, 2-3 udarca u bradu i nokaut. Ja sam u tom trenutku mislio, ja sam nezaustavljiv. Ja sam mislio, ja ubijam sve iz udarca, svaki put kad ja budem radio meč, to će biti laganini. Ja udarim i oni svi padnu, razumiješ. E onda je došao test na broj 2, gde je sasvim drugačije bilo. Ja sam mislio to tako, ja krenem udarom, ubijam ljude, ja krenem izduvao se u prvoj rundi, druge dve sam preživljavao. Mislim, nisam ja odustojen i udaljao sam ja 3 runde do kraja, ali to je bila borba. Sad se brzo oporavim, čak i u toku meča se znam, imam fazu kad se previše dam i malo napravim neki, spustim tempo, oporavim se. To sam, ja nisam znao da kontrolišem svoju energiju, jednostavno ideš, ispucaš se i to je to. U to vreme je došlo do nekog raspada, moj sadašnji trener je otišao svojim putem i ostao sam još neko vreme tamo u klubu.
još jedan ok trener i tu smo mi kao ajde pokušali i jednostavno meni se ta nije svidjela celokupna priča tamo i ja sam se pokupio jedan dan i došao, rekao, dolazim, došao kod Bogdana, mogu da treniram, on naravno nikakav problem i tu krenuo. Tad sam u Viktoriju. Ja kad vidim da je nešto pogrešno, nego nisam želeo da sudjelujem više o tome što ja mislim da jednostavno nije dobro za mene. I to je to. Ja sam jednostavno samo pokupio se. Krenut ćemo sad lagano sa merenjem, ići će po redosledu borbi, da završimo to. Ko ne bude tačan na vagi, znači od bora sam bude tačan na vagi, bit će oba terena prisutna, možete da se dogovorite da li pristajete, da li ne pristajete. Ja sam svima dao toleranciju 0,5 kila. Sećam se sve jednog poraza, ali nije to sad nešto da ne mogu da prežalim. Stalno mi treniram isto malo, nekad više, nekad slabije. Ja treniram isto. Znači, samo mi je psihički pristup malo drugačiji. I sada, poslednji ove večeri, u kategoriji do 88 kg, iz Victory Gyma, Saša Mile Dragić! Koncentrišem se samo na ono što treba, ne rasipam energiju na neke nebitne stvari, to je to. Kad sam priseban, kad sam ono 100%, ja slušam sve, evo sad poslednji meč, znači sve u, kao da smo funkcionisali kao jedno. Ajde radi ovo, bum, ajde radi ovo, udar, sve, čujem sve. Ali nekad, kad si u nekom ludilu, ne znam šta je to, ne čuješ ništa. Ništa ne čuješ, ti si u nekom filmu, kao, ne znam kako bi to nazvao, kao neka luda, ono, ideš tamo tako tučeš se, ni ne razmišljaš, ni ništa. Samo si ušao i bez mozga. Uvijek imaš neku dozu treme. Ja ne znam koliko ja mečeva moram da odradim da ne bi imao naš. Ja do ne znam, pre 2 godine nisam imao ništa od tog sporta. I ono, ja sad kao sam počeo nešto malo da zarađujem i znaš, to sad mi je okej okay što se toga tiče. Razuveravaju te hiljade ljudi, prvo počeš od moje porodice, znaš. E, treba da odeš razlupan, da li ti treba da te neko udara, jel ti ne, znaš ono, zašto povređuješ nekog. Pa nemaš ništa od toga, ono u početku tučeš se za 50 evra, za ništa evra, znaš ono, nemaš nikakvu zaradu. Te kad vide da ti izgubiš sad, na primjer, pa znaš ono, nije to za tebe, znaš, te ajde nešto drugo. Sa meni moja mama govorila, nemoj to, nemoj to, ja znam da ona više brine za mene nego... To sam hteo i to je to, jednostavno takav sam i to sam toliko zavoleo i pre svega to mi je doprinelo ne te mečeve i to je najmanje bitno i te neke stvari što sam osvojio, nego meni samopouzdanje moje nadogradilo i taj trener i pomogao mi je milion stvari koje su nevažne za ovaj trening i upoznao sam mnogo dobrih ljudi, tako da mi je na drugu stranu mnogo pomogao i zato je ono zašto i dalje želim to da treniram i želim da treniram druge. Nikad ja ne pristupam borbi kao je sad to je to, ja mogu svakog da pobedim, nigde ne sunjam ja u sebe, znaš. Digneti ego, da se ne lažemo, kad pobediš, zaređaš, vidiš da možeš, čak i možda u nekom trenutku misliš da možeš više nego što jeste, znaš. Ali onda dođe nekad, izgubiš i spustiš se na zemlju. Maj taj, to je meni neko nadmudrivanje između dva čoveka. Ovaj sport mi je pomogao to da postanem generalno i psihički stabilniji, znači dok to pre nisam bio. U Srbiji bukvalno nemaš takmičenja u to što mi nešto organizujemo. Kad moj trener organizuje, to je to što se organizuje, mam taj. Kod nas ti je uglavnom zastupljen kickboks, K1 i to je to. Tu država daje amaterski i to je to. Ja bih želeo još da napravim nešto u ovom sportu. Za sebe lično i za klub i za neke stvari da ako Bog dao sve neki dobar pojas još par godina da se dam ovom sportu, takmičenju i tome i da kažem dosta. Znači, ne bih želao baš da guram sad do nedogleda. Da kao kažu i da budem dam previše razlupa. Ne valja ni to. Moram znati stati se. Uvijek se i postaviš čemu sve ovo, zašto ja radim ovo, mislim nije to realno do nekli normal. Kako postaneš nečemu dobar i zavoliš, jednostavno to ti uđe ono u krv i zavoliš. Ne volim da odustajem u neđe. Ja kad budem, rekao sam, jedan dan neko budem odustao od ovog sporta.
da pobedio i bio u pobedničkom nizu, samo ću reći dosta. I to je to, i to ću toga reći u kraj. To ono što sam ja teo dam sebe, dao sam i to je to. Dolazim iz Novog Sada.